Okay. Pozdrav, pozdrav moji dragi ranci svetlosti, ćao! Nadam se da ste mi dobro, da ste mi nasmejani, da ste u divnoj vibraciji, da uživate u ovom divnom suncu ove subote. Danas je subota i ja sam rekla da neću da snimam vikendom. I zarekla sam se i izdržala sam par nedelja. U stvari više od toga. Ali prosto je takva situacija da nekad u toku radnih dana imam dosta ovako nekih obaveza koji su vezani za family time i onda nekako, pošto iskreno vam kažem, ti teško kom čovjeku ovde kod nas u Srbiji pogotovo, ja čak i moja mama Leci koja zna šta znači biti youtuber i snimati i koliko je to naporno i koliko iziskuje i koliko je to stvarno legit posao. Čak i ona jednostavno nekad, ne mogu uopšte da je objasnim, hej, to što sam kući ne znači da ne radim, radim od kuće. Do you understand me? Ne mogu sada da sedim i da pijem kafu ili da imam vremena za neke tako stvari, ali prosto ljudima je to kad si kući, oni nekako odmah misle da si ti free, možemo sad da idemo u grad, zezanje, tu sutra. Tako da, kada imam takve neke trenutke, onda ja jednostavno give inujem, popustim i uživam u tom sadašnjem momentu, jel? Svojim prijateljima i u momentu i onda to nadoknadim vikendom. ali dobro, u suštini svakako nisam ni planirala sada da snimim ovaj video. Ovo je totalno sad onako neplanirano, tako sam se nekako osjetila u momentu inspired i čitala sam komentare za ovaj prošli video koji sam pustila. Nadam se da me dobro čujete, pošto napolju imamo ovde dole, uselio se neko preko puta Medana. Uselila se neka firma dole, pa čiste sad već dva dana. Ne znam, neki pištavi zvuk. To je kao neki donji sprat, pa neko se uselio, kao, to se izde kao lokal. Pa čiste dole neki pištavi zvuk, valjda skrepuju dole podove, taj parket i nemam pojma nija šta, uglavnom, bla bla bla. Nadam se da se dobro čuje. Ostala sam sama sad, moji su na fruškaću svi. I ja sam ovde sa kerovima zbog Medene itd. itd. I rekao, ajde da ugrabim ovaj moment da pričam sa vama i zato sad snijemo video. Čitala sam vaše komentare, hvala svima naravno na divnim komentarima. Postala sam dramatični video. Juče, to je video koji je star, ima sigurno jedno mesec dana, ali sam ga tek juče postovala i postovala sam ga namerno zato što, mislim, ja kažem dramatični, nije to dramatično ništa, ne treba nikada da suze i takve stvari, ne treba bežati od toga, nije to nikakva dramatika, prosto neke stvari moraju da se isplaču i da izađu na površinu i to je sasvim normalno. Ne treba od toga praviti sad ne znam nija šta. To čisto kažem po znacima navoda dramatični video. Ali sam ga postavila namjerno zato što jednostavno hoću da pa kao što sam vam rekla u videu, znači hoću stvarno da jednostavno shvatite da je to sasvim normalno i da ne treba zato što, evo pazi oko, ja sama krećem od sebe. Svaki put kad sam down, kad se skenjam, kad smizdrim, kad mi je teško, kad nešto ne mogu da skontam, ja odmah nekako, prosto mi ljudi imamo tu tendenciju da odmah sebe nekako, ti odmah misliš da s tobom nešto nije u redu, da u smislu da kao failuješ u odnosu na druge ljude. Kao da se to drugim ljudima nikad ne dešava. Kao da se loši trenuci drugim ljudima ne dešavaju. Kao da je to nešto, nemam pojma, samo za nas failere, jel? I u tom smislu mislim da nekako sama krećem od sebe, ono kao mislim, u stvari to je nešto sasvim normalno, nešto što se dešava, kako da kažem, prosto to je normalno, to je sasvim normalno. I ne treba da još i zbog toga, povrh svega onoga, znači na sve ono što već svakako sebi imamo kao stres i neke visoke standarde koje sebi zadajemo, sad povrh svega toga još kao kad nam se tako nešto desi, neki tako lom,
ili down i depresija, odmah ono kao mislimo, jo, sad sam i tu fail u odnosu na druge ljude ili na odnosu ono kako što treba i kao što bi trebalo, bla, bla, bla. Ove, tako da, eto, to, zato sam najviše postavila taj video, zato što hoću da, ne znam, ja nekako volim da se to, da se pokaže pravo lice, prava istina. Zato što, pazi ovako, u ovom duhovnom tom, ne znam ni kako to da nazovem, duhovnom svetu, u ovoj estradi, u ovoj estradi ovih motivacijnih govornika, učitelja i tako to, guru i tada, pozitive i toga svega, pozitivnog razmišljenja, postoji jedan veliki procenat ljudi koji samo misle da ako se stavlja ta neka kao savršena slika i pozitivna slika i savršenstvo i perfekcija, perfekcija, perfekcija u odnosima, perfekcija u novcu, perfekcija u dostignućima, postignućima životnim, perfekcija u porodici, da je onda kao to je samo, kako da kažem, kao jedino na taj način možeš u stvari da dobiješ nešto pozitivno, jedino je to bitno, jedino je to nešto što čovjek treba da se fokusira i ka čemu treba da stremi da bi napravio pozitivnu promjenu u životu ili bla, bla, bla. I kao generalno se smatra da ljudi najviše vole da gledaju pozitivu. Yes, ljudi najviše vole da gledaju pozitivu. Niko neće gleda depresivnu osobu. Naravno, ne treba ići u tu krajnost. I mislim, ja kao youtuber i neko ko pravi ove motivacijne videe i šta već, jednostavno nikad ne bi naravno pravila takve videe, želiš da motiviraš ljude. Ali, imaš jedno veliko ali, a to je da, kao što i sam Abraham Hicks kaže, znači, nemoguće non stop podržavati tu vibraciju na visokom standardu, prosto je nemoguće. Zato što ti gdje god da izađeš napolje, ti kontrastuješ non stop, ti vidiš nešto, ti reaguješ svojim emocijama, ti ne možeš protiv toga, ti ne možeš to da kontrolišeš, u smislu da zaustaviš, da kao to se ne dešava. To će se dešavati, htio ti to ili ne, razumeš? Tako da ta vibracija će stalno ići gore, dole, gore, dole, gore, dole, bla, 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 gore, dole, ovako, onako, pozitivno, negativno, pozitivno, negativno. I ove, i to je ono što ja volim da i to uključim u ove svoje videe, zato što mislim da znaš, kad si na početku tog kao te promjene, ka pozitivno razmišljanje, bla, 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 svi ti učitelji, Louis Hay, bla, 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 ili koga god da gledate, čitate, nebitno, svi oni deluju savršeno. Svi oni deluju nekako kao, nisu ja, kao ću ja biti na tom nivou, aj, oj, majko, di sam ja? I nekako deluju nedostižno i šta znam. Ali, ove, i onda ja nekako volim da uključim i ovu istinu, u cijelu tu sliku, zato što da se ljudi ne bi osjećali, pogotovo na početku te svoje, tog svog duhovnog puta, da se ne bi osjećali ono kao, e, kao, kao ću ja to ja, ajde ja ću da odustanem. Ne, nemoj da odustaneš, zato što jednostavno je to sastavni deo ovog puta, znaš. I mislim da ne treba to zaobilaziti, ne treba to ignorisati i moj neki... kako da kažem, lični neki ukus i nešto. Ja kad vidim tako te motivacijne govornike koji žive savršene živote i prikazuju samo savršene, upeglane slike, situacije i bla, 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 vide, meni to malo iritira, meni to malo stvara mi neki otpor u meni i stvara mi, ne mogu uopšte da se konektujem sa tom osobom zato što mi deluje nerealno, jer osjećam da je lažno, osjećam da nije to full istina. Tako da, znači, ne kažem da treba non stop prikazivati neke depresije, ne znam ni ja šta, to je onda već ide u drugu krajnost, ali, znači, treba pokazati realno onako kako jeste, znači, i kao što sam spomenula, znači, i sam Abraham kaže, ti ćeš osjetiti te trenutke, razumeš, i treba da osjetiš. Znaš, ono kako objašnjava onu skalu ove emocija, ne znam, bes, pa osveta, pa ovo, pa bla, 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 ne znam, napam kako ide. Ove, ako nađem, stavit ću vam ovde. Ove, mislim da imam to napisano. Ove, tako da, ti treba to sve to da osjetiš i da nekako priznaš u sebi, da osvestiš kao, ok, sad sam pist. Ali, time što ćeš se popeti onim vežbicama, jel tako,
na toj lestici emocija na neki viši nivo, ti ćeš izaći iz te emocije. Znači, poenta je osetiti do kraja nešto, ali raditi na tome da izađeš iz toga. E, a ako samo prikazuješ pozitivno, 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 ono, mislim, šta se tu uopšte dešava? Si ti rođen, bezgrešan, presvet, presavršen, prepametan, bla, bla, bla. Tako da, eto. Zato sam vam pustila taj video, zato što želim da shvatite da se to dešava svakome. I evo, ja sam u tom pozitivnom razmišljanju, znači, od 2008. godine. Znači, eto, 10 godina i dešavaju mi se takve stvari. I Louise Hay je govorila, znači, posle svojih 150.000 godina provedenih na tom duhovnom putu, da i ona ima, da i ona ne može da, koliko je rekla u onoj knjizi, I can do it, mislim da je rekla 75% of the time, tako nešto, 85% of the time, da ima pozitivne misli, ovo ostalo kao dešavaju se padovi i bla, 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 bla. Tako da, znači, ako jedna tako velika osoba u smislu duhovna i sa toliko iskustva može da bude dovoljno ponizna da prizna tako nešto javno, onda mislim da to treba da nam znači dosta i da je to nešto što treba da uzmemo kao motivaciju i kao nešto sa čim treba da se poistovetimo. Znači, da nam to pomogne u tom nekom našem napretku duhovnom. Tako da, eto, zato sam između ostalog postovala to i da znate da... A i naravno, jel, kompletna poenta tog mog videa jeste da definitivno, kao što sam rekla, u svakom odnosu treba da se razgovara do kraja. To je poenta ultra, giga, mega bitna. Nemojte gurati po tepih. Bože, koliko vidim odnosa oko sebe, raznih ljudi koje poznajem, koji ne znaju basic komunikaciju da ostvare. Znači, komunikacija im je na nivou, ne znam, ono, osnovne škole. Bukvalno. Ja ne znam, to bi trebalo stvarno da se uči u osnovnim školama. Ta neka emocionalna ta inteligencija i ta neka komunikacija, to je nešto što je bitnije od raznih gluposti koje nas uče u osnovnoj školi, po mojom mišljenju. Gledam mnoge ljude koji su, ne znam, imaju već godine i godine životnog iskustva, ne znaju da razgovaraju jedno između drugog. Bračni drugovi, partneri, zvuči za koji ste tog vremena, bračni partneri, znači, koji ne znaju, koji nemaju basic komunikaciju, čoveče. Basic da ti neko kaže, ej, alo bre, smeta mi to i to, izrazi se, kaži. Znači, on nego sve po tepih, sve na finjaka, sve u krug, sve neke spletke, sve neke nešto, znaš, kako ću sad da uradi ovo, pa će onda ga dočekati ono kao na penal. U onoj situaciji, jebote, ja ne znam, znači, ja, mene stvarno... glabi me zabola da živim taj život ono, na taj način, da se tako ono, razmišljam i računam i kalkulišem i ne znam nija šta. Tako da, definitivno, kao što sam rekla u tom videu, komunikacija je najbitnija stvar, definitivno. Nikad ništa ne ostavlja i za kasnije, za ispod... Jebote. Nemoj gurati ispod tepiha, nemoj, znači, samo... To sve što gurneš ispod tepiha i sve što sakriješ i sve što nećeš da kažeš i sve što odložiš ili bilo šta, to sve festeruje, znači truni, znači trulež najveća. To definitivno ne donosi ništa dobro. I i eto, konkretno što se tiče Ivana i mene, mogu da vam kažem da, eto, za koliko smo mi, Bože, sad već izadne, nemam pojma, znači 150.000 godina. Mi se ne svađamo, ali dolazi samo do jednog jedinog problema u našem odnosu, kao i sa drugim ljudima koje volim u svom životu i koji su mi izuzetno, izuzetno, ekstremno bitni, a to je da se prosto ne razumemo. Znači, ne razumemo se u datom momentu i dolazi do te neke, kako da kažem, prosto nesporazum, ne znam kako drugačije to da nazovem. Znači, jednostavno desi se nesporazum i razne stvari koje se kažu se protumače na pogrešan način i onda one izazovu lavinu nekih emocija koje su tu
sasvim bespotrebno i onda dođe do takvih situacija, ali naravno sve sa razgovorom razreši, zato što, kao što sam rekla u videu, ti i razgovaraš baš zato što voliš neku osobu, jer hoćeš da napraviš taj napor da se pozna, da istraš stvar do kraja, da svako bude zadovoljan, da svako bude srećan, da svako me odgovara. Okolina i environment u samom odnosu, jel? Tako da, eto, to je ono što mogu da vam kažem. Treba što više, kad se takve stvari desi, treba što više tretirati celu tu situaciju sa ljubavlju. Jer, kao što sam i rekla, najlakše odeš u bes, najlakše je popizati i ono, jel, bla, bla, bla. Ali, treba naći to strpljenje u sebi i tu ljubav i ono kao, e, čekaj, ajde, sad ću lepo da se fokusiram, jer znam šta mi je fokus, znam šta je ono šta je najbitnije, a to je da jednostavno volim tu osobu, želim s njom da provedem ceo svoj život, želim divne trenutke, želim da se i ona osjeća lepo i da njoj bude savršeno i to je moja misija. I tačka. Eto, to je to. Ljubim vas puno, obožavam vas i vidimo se u sledećem videu. Dole mi ostavite komentare, neke šta god da vam je iz ovog videa izašlo i zazvonilo. Hvala vam još jednom svima što ste komentarisali, što ste se javili, što ste gledali, stvarno mi to mnogo znači, obožavam moje radnike svetlosti i to je, ljubim vas puno. I special thing za kraj. Imam jednu bebicu da vam pokažu, vidi kako sam mali dečkonja, on tu svo vreme kod mene spava dole. Da, pozdrav za ratnike svetlosti, ćao, ljubim vas puno i vidimo se u sledećem videu, ćao, nadam se da se dobro čulo sve.